Evo nas sa još jednim zlatnim odbojkašem, Srećko Lisinac. Blok je proradio kada je bilo najpotrebnije protiv Francuske. Blok nas je slušao na ovom turniru, ne samo protiv Francuske, mislim da smo možda na jednoj utakmici nismo igrali blokom i odbranom onako kako to treba da igramo, ali smo u svim ostalim utakmicama jako dobro blokirali i branili se. Prvenstveno zbog servisa, jer nam je servis bio jako dobar. Mi smo serverska ekipa, kad nam krene servis, retko ko može da igra sa nama. Predstoji turnir olimpijski u januaru, možemo li da izborimo vizu? Ovo nam je pokazatelj da možemo, samo moramo da igramo bolje od svih ostalih. To neće biti lako, naravno. Igramo opet kao neko mini evropsko sa 8 najboljih ekipa u Evropi. Još će teže biti nego ovo, ali mi ćemo dati sve od sebe. To nam je poslednja šansa i moramo da ostavimo srce na terenu, da kažem, i da se plasiramo na olimpijadu. Da li je ovo izuzetno težak turnir s obzirom da se dosta sistem promeni u odnosu na pre 8 godina kada smo bili šampioni Evrope? Teži je ovaj sistem igranja, jer se mi na svu sreću nismo nešto mnogo putovali, ali neke ekipe su dosta putovali samo za jednu utakmicu. Dobra je stvar što se dva dana pauzira. To se meni svidjelo jer imam vremena da se odmori, da se pripremi za sledeću utakmicu. Prvenstveno fizički, onda osmina finala i četvrt finale, pre se sa prvog mesta išlo direktno četvrt finale, sad se igra osmina finala, tako da i to je rizičan meč, uvek može da nam padne nezgodna ekipa kao što nam Ukrajina pala u četvrt finalu, da niko ništa ne očekuje od nje, a oni igraju odlično. Kako komentarišete večerašnji doček? Mislim da ste prvi put, ako se ne varam, na balkonu. Ja sam prvi put na balkonu, prelepo je bilo, hvala svim ljudima koji su došli i ulepšali nam ovo veče. Vidimo da i njima znači ovaj naš uspeh, tako da je to uspeh svih nas. I mi se zahvaljujemo vama na ovom novom zlatu koje ste nam podarili i želimo vam još puno zlata u karijeri. Hvala puno.